Nisi mi rekao no, da li su oborili cene pa, Grcije smeštaja. Koliko recimo u prosječnom sad apartmanu 10 dana? Cene. Toron je skup. Toron je skup. Recimo ja sam bio prošle godine do Sartija. Znači tamo može da se nađe i za duplo nižu cenu nego u Toroniju. Znači u Toroniju sigurno ispod 60 evra nema smeštaja apartmana. Znači od 60 do 120 se kreće sada u sezoni. I to apartman za 4 osobe? To je apartman obično za 4 osobe. Da. Znači evo to je to koji ima, znate ono, i jednu sobu, i spavaću sobu i tako. Znači, govorim za te apartmane, ne za jednu sobu. Tako da se kreće pri ranijih godina i sada je. Znači možda se nađe za 60 evra, tu evo u mojoj gradi 90 evra izdaju apartmane i to je to, kažem. A sada jul, avgust, oni povećavaju cene i sve su, uglavnom su preko 100 evra. Zbog ovog razgovora si sa plaže došao na terasu, izvini što sam te malo omeo, sigurno ti je sad program, dokle se kupaš, bežiš sa sunca? Pa gledajte, ja ujutru i ono popodne kasno, inače vrućina je velika, da već od 12 sati do 5 mislim da i vrlo malo ljudi ima na plaži, tada je stvarno jako sunce i nije ni preporučio da se ide na plažu, a da odmaramo malo. More toplo, slano, mokro, nije se promenilo? Gledajte, nije baš ono mnogo toplo, ali polako se zagreva, može čovjek prijatno je za kupanje, znači nije baš. Nisi me razumeo, slano, mokro i dalje. Nešto, srećan povratak, samo lagano, pa ćemo se videti, Bože zdravlje. Živjeli, danas dolaze unuci, tako da ćeš imati zabavu. Tako je. Živjeli, pozdrav.